sad ima još jedno pismo. Piše nam Ratko Mladić, Takovska 10 Knin. Šta veli naš Ratko? Draga oficirska pošto, moje ime je Ratko Mladić i imam 52 godine. Inače sam general major po činu. Ja sa svojim drugovima imam kninski korpus. Lepo ratujemo, ništa nam ne fali. Kada sve osvojimo, ja ću onda lepo da dajem imena gradovima koje sam osvojio. Naprimjer, Ratko umjesto Drniš. Zatim Donji Mladići, pa recimo Ratkova jezera umjesto Plitvički. Ali imam jedan problem. Neki moji drugari bi isto želeli da daju imena gradovima, ali sam se ja prvi setio. A inače puno lažem, PS, i ne mogu da se rešim tog problema. Zašto ja uvek sve lažem? Ratko iz Knina. Gledaj, Ratko, u tvojim godinama normalno je da lažeš pomalo, samo laže se onda kada je korisno, nemoj da lažeš bez veze. A inače, za ovo što si rekao, da se ti prvi setio, ako su braća Rajt izumila parni stroj, šta bi onda, da nikoga drugi ne upotrebljava. Evo, ovde nam je i Ratko nacrtao lepo sebe sa nekakvim tenkićima, topićima, haubicima. Evo, to je on i njegovi drugari tuku na dečicu koja se igraju sa psom ili mačkom i tako ometaju mir. Popodnevni, mislim, mir građana. Evo, tu ih tuku, čak jedna gazela bombardira. Evo, krmača pada na psa. Tako, Ratko, nemaš čega da se brineš. Ako si se ti prvi setio, to ne znači da moraš drugi da ugnjetaš zbog toga. Ali tako, Plastiša? Tako je, tako je. Došli smo do kraja večerašnje emisije. Pišite nam i dalje. Vaša pisma ova će da bacimo, a za druga ostaje mesta. Znači, pišite i dalje na našu adresu. Takovska 10, 11.000 Beograd, za napomenu za oficirsku poštu. Čujemo se i vidimo sledećeg utorka. Doviđenja i zdravo. Jel tako zamišlja? Jeste. Što ćeš ti da budeš kada dodastiš? Oficir, bravo zamišlja. Pa ti si tako dobar plastični dečko, jel da?